Zdravo ljudi, Stephen Gaming je ovdje. Danas ćemo igrati malo Speed Most Wanted, mislim da je sedmi del, jeste mislim i u pravu sam. Znači naš autić. Znači sad smo mi to u prošloj epizodi radili tri trke. Dva milestone i bounty. Ajmo sad prvo nešto, idemo go out. Ej, druže, kako se gleda grafička, kako imaš? Gde na kompu? Da. Moja kompu. Što jedan lik me pitao, ko ti grafička, ja da ne ispavim majmun, ja hoće vidim gde se to gleda. O? Ti tu igraš Pixel Guns ili? O, da, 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 da. Sad ćemo... I onu bazook smuzi na jedan dan samo zbog vas. I pištolja, i pištolj samo zbog vas. Gledaj ga! Kad je ono, kod si? Daj, sad neću svojiti ono žuto. Garant. A? Neću. Tu smo, ma beži, vrem pom pom. Ono multiplayer, moj drugi igrana. A što se ne čuje muzika na tvom? Gde? Znači on je moj gost, znači ja i on u isto vreme snimamo. Ja sam vratio u glavu. I to sam se bio spanit, uspanitio i vratio ga. Ne, ne, nemoj, nemoj. Revenge! 60 pojena headera i revenge. Medar, ajmo. I usvojili smo milestone. Super. Evo sad mi trke da uradimo malo. Juče smo objavili jedan video od ovoga. Još jedan video izađe danas. Da, ja sam. Leti! Ja sam prošli video bio. Imao Real Racing 3. A ne! Šta mi stano udrša? Leti, ja sad neću leti. Bej, nije loš. Lapno, kao ti igra. Još jedno trkanje. Stefki je to. Ne, nisam uzao prvi plavuš, nisam uzao. Kao sam glupavo, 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 glupavo. Gledaj ga, ovo i sad opsovo ceo klip. Kako si opsovo ceo klip, pa to ne mogu da veram. Ljudi, ako niste čuli, on je u klipu, on koji sad snima je ko mrš. Nemoj da se ša... Ne šalim se to. Ja ti moram opet na ovaj video zato što sam tam izgledala. What? Što? Što? Pa, zato što sam slučajno... Nemoj, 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 nije bitno. Jesi obrisao? Ja sam, nema veze, gdje nisam snimao. Ti si jedan četvrti fail recording. Ti ne znaš da snimaš klipove. I potom snima danas joj vidimo Pixel Guard 3D, gdje sam nešto našao. I nema veze, evo danas imamo Pixel Guard 3D, tu je moj drug. Najbolji drug. Ma nek je tu najbolji drug. Nego ime Prestig, zbog tih tvojih idiotuka. Sad ako ne stignem ove glupane, ja neću joj povedati. On snima za YouTube. NPS. Nije Speed Most Wanted, kasnije će da snima... Ima trailer za Need for Speed Most Wanted 2015, znači to ću snimati. Trailer za Need for Speed. Nisam ja snimio trailer, bre. Nego
I je postao trenera, nisam ja to ništa sam nije. Svaki ima videće ili nipo svi da gledaj me to, nemoj molim te bolj za njih, to bre. I imam sad igrač. Sad vidimo kako ćemo ovdje da prestignemo. Ja sam napravio veliku grešku već dva puta. A nadam se da ćemo uspjeti, ajde. Ti meni deš, a? Uđamo ti Čkavelja da stolicu. Što se bučiš tako ti? Ne! Nemoj, molim te. Ja ću gdje uprožiti. Ladno ću da izgubim. Ili ne? O, kako bi sad da živim? E, sad ću da živim. BAM! Uuu, sine! Kakav hit na auto njegov! Ne, ne! Ne, mogu da verujem da se to desilo! O, beži bre! Restart nego, šta restart? Što si se u drvo udario ti? Tvoje drvo ima da uništi jednu drva kad se naša ekipa. Viš, mrzim drvo viš sad. Opa, idemo se na... Što si to uradio, majke? Šta ti si desilo? Gdje si kuću drvo? Da, i opet moram iz početka sve ovo da radim. Pa gledaj, kako se zove, pazim. Pazi ti, bre, ja sam njega jednog ovog lika, brati, kako sam ga spičio, flip je uradio. Ajde, Rozi Mustang. Tići me, da. Ne može. Šta si udaraš? Gledaj ovo. Gledaj ovo. Nećeš. Ja sam moram ponosno. To. Sad smo baš lijepo ušli ovu krivinu, bez greške. Bez greške smo uradili. Dok ti smiješ da osneš? Ne, sjajno. Znači ti sad... Nemoj slučajno da si izbrisao klip. Gledaj ovo. Are you cheating? Yeah, you cheater. Ti daj cheater. Gledaj, nećeš. Nema šansa, od puta nema gubljenja trke, bre. Sad smo skoncentrisani, maksimalna koncentracija u trku uložena, bre. Kako, bre, bitak, pobjede, bre, kako, you lost, neću ništa da vidim. Opa, neće od puta drvo skucamo, opa, kako. Ne, nitro više, nema. Jesi ti umro? Nisam. Pa čuo sam ono tidit kao naš odac od prošle health. Sve vidio sam što tako napredio. Dvor od jedna mu ubio. Jel to na bazooka? Do. Ti s komando sam tom bazookom. Nemam se će otrka biti gotova epic winom. Me i baš treba speedbreaker tu pred kraj trk. Kako nisi speedbreaker? I ne znaš šta je speedbreaker, ti stup. Pa nije da nemam speedbreaker. Zato ni ne znaš. Zato što ne igraš dobre igre. She has killed me. No, I'm still alive. Kako misliš she? Ima ženski skin. A ja sam pobedio. Što mi stalo zoveš? Smart. Yeah, I guess. Start.
Aj, oj, postignu spawn. Jel imaš health tamo negde? Pitam te, jel imaš health tamo? Imam, sad ću. Ubili te baš lepo. Znači, boss Stefan Jelisić u našim klipovima. I on isto sve ima, samo što mi delimo kanal. Znam da će Luka da dislajkuje svaki njegov video, bez razloga, jel' tako? Ne, neće ali to da se. Čak, ja sam promašio krivinu. Čekaj, ja sam promašio krivinu. Ne, nisam promašio. Vovovovo, bum. Oj, treba hitno se farbe, jer je auto baš ošto. Čekaj, imam staru foru, opa. Ne, no, dobro je, baš se prošao, baš se prošao ispod kamiona. Ne, da sam se ja zagledao nešto kad nisam pratio što se radi u igrici, što se dešava u igrici i kako mi to neko radi u igrici i babilo truć. Pre šta zguraš? Ulazim u krivinu, juri na svi. To koje? Krivina, slavi ti mi pobjedio. Čekaj, sad ću nešto mogu... Savršeno! Sad ću nešto mogu najbolji i drugi nešto uredi. Nešto? Da. Nešto misteriozno. I da završavam ti epizodu. A ja uskoro neću završavati epizodu, okej, pošto, znaš, ovo mi je... NE MOGU DA... Šta si uradio? Jel ovo zdravo? Jel ovo zdravo? Ja neko vam trpno... Požuri! Ma, ovo je trka, kak se ono zove, speedrun. Da. Nije bitno kao koji si po tabeli, ali... Jel ovo zdravo? Znači, pogledajte taj klip. Taj deo klipa, to nije zdravo, ljudi. Znači, neko vam tam pak sam se udario, gledaj. Ali se vraćam u igru. Kako hoćeš da ti se zove Klavija? Zašto? Za Pixel Gun? Da. Nek se zove Stefke i YouTuber. YouTuber i kakav je YouTube? YouTuber, a ne YouTube. To je kao Stefke YouTube. Ali Stefke YouTuberi. Ili YouTubers. Stefke YouTubers, to je bolje. YouTubers. Pa ja sam vidio... Evo, imaš sve platnice, ja ću ti napraviti. Onako kako ja u mene. Kako da se ja vidim prodati. Kako driftovanje. Sledge trk. A, mislim da je to tu. Znači, nastavak Need for Speed Most Wanted je Carbon i to ćemo igrati, znači skoro sve. Znači, igrat ću baš onako Need for Speed. Sad prvi idemo mi, nešto, ne znam, ljudi moji, ali nešto kao, ne znam, kako znam, uopšte nekako sam umora, nekako mi se uopšte ni ne priča. Znači, kao da mi je umorno da kažem jednu reč. Evo,
видишь, как ты изгоняешь, видишь? Как ты изгоняешь, Сэм? Добро... А добро, что тебе видишь, что тебе покажи, как сейчас все ударит. Чекай! Чаши мне тут под камеры, можно не... Может, все не очень добро? Опа, yes! Dobro je, objavi molit. Kasnije objavit ću ja. Možemo citi za sve klipove koje sam se danas snimio. Temple Run, epizoda koja već... Nemoj, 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 neće me. Golf preskići. Ne, ne, nemoj u govornicu. A dobro, već su usporili. I sad gledamo i Steph Curry. Klipovi, čekaj, deset, ne? Ne moš, ne dam. Ne, oj, ne. Ups, ja sam promašio ono. Ja sam ono promašio. A dobro. Promašio sam, šta radi sad? Mike, da, Mike P. Policijo, doći da te frknem u glavu, džu, opa, i bum! Kako sam da frknem, nemoj da izgubim trku zbog ovog! Nemoj na kraju da izgubiš trku! Ne, ne! Kaaa, majke ti, zašto sam udario onog policajca, ajmo ponovo. Jao, koliko fail trka sam već dva puta failovao, pa šta je meni danas? Meni se ne igra danas nešto, ne znam. Samo zašto sam udario onog policajca. Sad ima ovo da uradim ovu trku i se ne vraća kućići živ. Šta radi? Šta driftiš? Šta driftiš? Vitać je pomislio sam noob, ali... Dobro. Opa, svi ste vi noobovi za mene da vidite. Evo, otpremati se. Šta? Otpremljeno je, nima to što... Evo, sad će da se sve otprimo video. Prek telefona, a? Da. Kako si ga našao? Pa, malo moj drug dominira Pixel Gun. Da, moj. Idemo, step. Ajde, ti sedi na svoj, ti si moji gosti danas. To ti treba da ti se puni to, ako sada pošto. A ne, ja, sad ti stavit ćemo gori. Brate moji, koliko smo ga nadrdali, bio je 30% od rekordovanja smo ga nadrdali, a? Evo, imali smo fela, a sad na kraju nećemo imati, ajde. Ju, brate, gledaj ovo kako me sad oči. Pazi. Ovdje ja sam zaporavio, idim u tebe. Sad će ovdje spojave ovdje, bar mislim. Neće. Gledaj ovo, sad dominiram, gledaj ovo arenu dominiram. Evo puta su mnogo daleko, sad ću da te udarim. Pijanduro, jedna mala. Bum, ovo si ga spuzio. Kako se jedni prezivaju? Kako? Pandurovići. Gde si to čuo? Nisam čuo, nego idem ja, ovaj kako se zove, dolazim ja kod tebe i neki se prezivaju Lade Pandurovići. Gde si to video? Pa negde, tamo, ne znam. Opa, ne, a zašto ga nisi udavio? A kako sam primira to? Pa na G, na G. Ne znam, ja sam igrao ovaj novi, ja sam igrao ovaj stari, moj sam ti bio ni karbon. Meni karbon moj je bilo ikon. A što ti je najbolje? A te, ali Forza Horzija. Te, to će. Šta sad ti ti već nešto igraš neki Forza? Aaaaaa! U malo se. Eto, možda
gotovo mogu ja, ja nije probao. Neću svi. No. Jaj, da viš. Jednu. Šta ako možda pobedim? Pa ja sam igrao malo trke pa sam pobedila. Pa znam i kako si, znam kad si drifta, znam, igram ovaj asfalt, to se već koliko dugo. I Real Racing 3. I, pa, Real Racing sam nešto tako jednu samo. I ja ću malo igrati Real Racing na fonu. Kakva jurnjava je? 8% je opremljena. I sada vrhunski trik, fail. Ja stealth da prođem ispod kamiona. Meni nešto neće danas. Čekaj, trebam pipnem. Četiri ova glupana. Daj da vas pipnem, bre. Ne, ovog se pipa. Misliš da ih srušiš? Evo ga, trade paint, gotov challenge. Op, unj! Nije još, nije. Evo do 5000 da bude. Nemoj da se uništiš, molim te, ti si moj tim jedini, vidiš što si dobro. Jel' tako? Opa, bum, kako sam ga prevario. 5000 je do kraja. Ne, to je posljednji challenge. Ne, nego moram ovog sad. Gledaj se. Što? Pa ja ništa ne radim, ovaj se... Što ti normalno? A što to radiš? Zato što treba do 5000 više kompletirati. A, ko se se setio? Ja se sam... Ja sam skoja fora kod ovih kamiona sa drvima. Što? Možeš ti što ove... Da! Ja sam to uvijek radio. I ne prođe kroz one pumpe. I kroz one pumpe prođe pa je uništi sve. I srušimo ono jednu kužu, a ne to se radi u karbon. Ali svaki mi tu stigi dobar na svoj način. Na primjer, Most Wanted ovaj je dobar po tome što je star. Što je star? Pa mislim koje godine, 2000 i... Peti. Pa ne, to ti ga. Dobri je što je star, pa koji to je? Pa 9 godina je star. Uuu, majke. Uuu, slika. Jel ti, čekaj, jel ti kažem, jel ti znaš ti da brojiš? 10 godina, a ne 9. Au, da. Bože, bože. Ne, ja sam mislio 2014. godine. 2014! Nazad! Ne mogu nazad. I čoravi... Uspjeli smo, da, vidim. Ne. A pa rekao si ti nešto su oni Vegas, kako to? Ne, nego da će mi dati brać, oni Vegas Pro 12-ku. A jedan drug ti je bio dao? Nije. Nije mi dao. Joj. Šta? Kako malo li prepoznam? Koji? Ništa. Ko da te prepoznam? Ne, da sad tu kad si jurim. Pa policija možda konta, nije to sada što nego ovaj drugi. Još 1000 ti treba. Još 9. Šta nije sada što nego ovaj drugi? Koja policija? Ma ovo je igrici. Znaš, vidi oni kako ti uvijek sačekaš da sam Juri, ali kad ja krenem da bežem, onda idem. Neće skontati. Znači, i ovo je vam se zove kako hit, jedan je glup. Postoji, pa ovo je hit čina jedan policije. Ko? Pa ovo. Policija? Policija. Možemo mi krenuti da se uništimo. Zapad... Raketa! Booster! Energy! Ne može policija da se izgubiš. Ne može, onda bi izgubio sve. A ono poslednje je neki... Down, down, blostice ljubi, a neki ground. Ne, ubi! Ne, dom. Spade lanec. Kome? Now I can do this like my style. Let's do this in Texas. Boom! Svi milestone kompletirani. Ne, zar si me otkrio ti? Aj! Sad bež. Nisam uspio da ga ubijem kad sam teo da ga ubijem.
Jezus, Господи, губи, я гадзета да губи. Полиция и за тебе имате велико брзо. Жена само додаш, ставиш кошницу и полиция се скуца от тебе. To je redno u GTA 5 kad bežemo u policiju, uzmem neki kamion, imamo veliku brzinu i policija ide iza mene. Ja samo zakočim i policija se spuca u mene. Tako se uništi ovaj. Tuda, ajde. Ovo je policijska stanica, glupavi! Ne vide me u njihovoj stanici. U njihovoj stanici me ne vide, parkour. I mi smo brije završili sa Vicom što se tiče. Vicom? Tako se ovaj zove što da vam ja radim. Vic is ready to race. Delete. Ja ću tebe da deletujem. Vidi kako je grafika drveta. Znači sad imamo još jednu trku da uradimo, ko nije obaveza. A ja ću to uradim. Dajem ti na upravo moj trku. A imamo koliko se prenao. Aj, do jutra. Još 28% čovjek. Mislim, 28% se primio. E, razlazi. Zato što nisi pretvorio, znaš, zato što nisi? Ko mi je? Ovo je bođ auto. Da. I sad otprema se novi video koji sam ja smislio. U, što je to challenge želilo? Ne. Osim. Da. Твой есть, да пью, мой док, мобушу, осиди, мало, типа, зима, пикина, пика, пика, тени, да, шипки, да, смидан, шане, роузгов. И сада, после трапу, мой друг Стефа, улази в трапу. Значи, я да пробам, после пар година нисам играл, овай, Most Wanted. Да, ты играл друге трапе. Da, igrao sam neki drugi. Na G, Shift. A na H se palio. Na Alt ti je nitro. Na Alt ti je nitro. A na WE, A, S, D. A ne, na strelci. Da. Ja mislim da ćeš ti da izgledaš. Ali vidjet ćeš. Ali verujem u tebi. Au! Evo stižem ih polako. Jo, kajka! Pa imaš ograničeno. Znači, uradiš tu trku i završamo epizodu. Može. Što su svi treći? Nisi četiri. Poslednji u stvari. Pa dobro. Zašto? Pa prvi put igram. Posle koliko godina čovječe. E, dok ja buljim u tebe. Ja stižem. Treći. E, ako mogu ovde... Ako se mogu u real racem da budem prvi, mogu i ovde. Ajde, racem je prvi put igra. Prvi sam. Ali imaš tri kruga. A, shit. Naravno, više nije prvi. Yes? Pomogao mi je. Jebde, sad sam drugi. Treći. He, četvrti, ne možda mi stigne. Jesi još četvrti? Nisam, treći sam, dalje. Drugi.
sam. Četvrti u četvrti. Ljolj. I to bi bilo to, ljudi. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav. I žao mi je što je sve što sam izgubio. A bio sam dobar. Tako? Da. Bio, trudio sam se. U stvari, ajde još jedan put da probam. Čak i morbu na telefon. Idemo, prvi smo. Ju. Evo, stavim se telefon da spuni. Super. Da ti hvatiš da možeš tako da pokvariš punjač. Tako. Pa lijepo. Kišno! Nije pripunjača tako, zato ne imaju. I Stefan jeli uši, i vak stiguć. Kaže, je postojno. Nisam, drugi sam. Treći. Ju, leteći znak. Ispucao sam se. Znao sam. Split time, super. Hvala ti za split time. Stižem. Kaže, lep jedan od tri, a ja nisam ni prošao, ni jedan bio lep. I ja ću izgubio KO. Nisam. Probio sam se do drugog. Ću pobediti. Ne. Opet. Kako onaj prošli put sam... Damn it! Ne mogu oni meni da izbaci. Drugi mogu, treći mogu. Treći izbaci. Neću. A drugi je moj, kako se zove. Drug. Čekaj, a gdje je četvrti? Četvrti ispo. Da, sad, ako ti budeš da li treći izbaci. A, naravno da hoću. Ovdje idem preč. Idem prečicom. Mislim da ću ispići. Evo ih. Stižem ih. Ne! Neće, ali si ti spasti? Oću! Ja
znao sam idiotski, a u to me ne lira. Kakav luz. Kako, ja ne potam. Evo još da. Neće, evo još samo još ovo. Ovo neka bude neki specijal. Ja, majko mila. Viš kad se koristi ovaj slow motion? Idiotski auto me nervira, što onaj koji te usporio? Upozorava da mi baterija potpuno prazna. Čekaj, pa ćemo da isključimo ovo. Stavi na punjenje. Isključi taj kišobran iz punjenja. Isključio sam ga. Drž ga. Jesi punio, samo da vidim koliko se otpremio. Koliko? 57%. Nemoj da otprema se, to nije on Racing 3. A? Ne, otprema se Pixel Gun. Nemoj, ćemo što li, znaš zašto? Što? Biće klik na opački. To moram ja primetiti na programu da... Izgubio sam. To je to, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Vidimo se. Poz!